Poziv ljudi, dobrodošli u naš novi klip. Danas tu s nama Jovan i Jovica. Danas ocenjujemo zastave. Znate sve kako ide. Samo sam ovaj put ja u klipu. Da, ajmo. Ajmo, koja je prva zastava? Mičko, koja je ovo zastava, ako znaš? Srbija. Bravo, kako je ocenjuješ? Kako je ocenjuješ? Ja ocenjujem 4 od 5. Četvorka, znači vrlo... Znači vrlo dobro. Divno. Ti i Jovica... Ocenjujem ih kao najbolju, ne zato što je naša, nego zato što sam imamo lepu zastavu. Pozdrav za predsjednika Srbije. Ja ocenjujem sa ok, dobra. To je 3 plus 5, to je 8 plus 4, 12. Ok. 12 za Srbiju. Sljedeća je Kenija. Kenija, iza, ovaj grb izgleda mi kao Kanye. Jovane. Četka Jovane. Sada ti, Mičko, ko sad ocenjuje prvi? Trebalo bi ti. Okej, ja ocenjujem sa loš. Grb izgleda kao neka glava, nekog crnca. Zato da je loša. Ti, Jovice. Kenija, da vidimo... Ajde. Okej, dobro. Okej, dobro. To je pet za sad. Zaboravili smo da kažemo da se subscribe-ujete na naš kanal TG Bržani. Dobro, pusti to sad. Ja ocenjam isto s 3 poen. Okej, to je 3 plus 3, 6 plus 2, 8. 8 za Keniju. Dobar. Okej, sljedeći je Vijetnam. Kako ja prvi ocenjujem. Isto ću, okej, dobro. Okej, ja ću da dam, da dam. Okej, dobro, nije ništa posebno. Nabili su zvezdu u crvenu boju. Sada sa 6, Mihajlo. Ja ću dam 2. Ti ćeš daš 2, ala uvera. 8. To je 8. Svaki čas. Okej. Sljedeći su Maldivi. Sljedeći je Maldivi. Maldivi, bravo. Ja ga ocenjujem sa 3. 3, svaki čas. Ja ću dam, malo je bolje od Turske, jer nisu stavili samo znak islama i crvenu boju, već su dodali i malo zelene, tako da dajem ok, dobra. Ja ću ok, dobra, i to pozdrav je... svima koji imaju peticu iz geografije. To je 8, valjda. Pa da bude malo zanimljivije, brad, neće niko. Sljedeća je Mongolija. Iskreno, zastava je dobra i ocenjujem sa vrlo dobra, 4 poena. Miću. Ja ću vrlo dobro. Također. Ok, to je 12, izjednačeno sa Srbijom. Za sad. 4 puta 3, 12, ok. Sljedeći je Kirgistan. Xbox. Ok, Kirgistan. Izlakao Xbox, samo da se kaže. Znam. Ja ga ocenim sa 3 poena. 2 poena. Ja ću dam najbolja, jer Xbox je stvarno najbolji. To je 10. Zbog Xboxa. Kako povezuješ majket i zastavu zbog sa Xboxom? To veze ima. Xbox ima znak u sredini kao on. Znam, ali dobro, ajde, dobro. Znam da ima... Ajmo, Papua Nova Gvineja. Šta misliš? Zanimljiva. Ja dajem vrlo dobro. Svaka čast. Joks će da da vrlo dobro. Šta će Jovica da da? 4 će. 4 bodova. To je 12. 3 zastave su izjednačene. Sljedeći je Singapur. Singapurčani. Ajmo, ko sad od... Sad treba Jovica, pa Jovan, pa ja. Joks, kakav okay. Jovan. Ajde, Jovice, udri. Udaram, brate, najbolje. Najbolje, okej. Da. Vrlo dobro. Ja dajem, okej, dobro. To je 5. To je 12. 12 isto, koliko 12-ica ima, brate, mili. Sljedeći je Turkmenistan. Ko je zapisničar? Ja sam zapisnica, pišem sve. Ćuti. Kao i u prošli videima, okej.
Turkmenistan je sljedeći, ja valjda idem prvi. Da. Okej, okay. Ocjenjujem ga sa loša, jer ovo levo izgleda kao neki tepih, kao neki čilim retardirani, tako da je to za mene loš. Ja ocjenjujem sa najgore. Vrlo dobro. To je 7. Pišite šta bi volali za sljedeći video u komentarima. Okej, okay. Malezija. Ispunit ćemo. Sljedeća je Malezija. Šta mislite? Okej, ja je ocjenjujem sa... 5. To je maksimalno, tako da to je 15 poena. Aj, ne vidi, ovo imali još koja. Ok, to je dobra zastava, iskreno. Sljedeći je Jordan. Šta misli? 3. Tako, 3. To je 9. 3 na 3, to je 3. Sljedeći je Azerbejdžan. Ajmo. Ko sad? Azerbejdžan, ja ocenjujem sa 4. Ja Azerbejdžan ocenjujem sa loša, to je 2, to je 10, jer ne ide li baš nešto boje zajedno, tako da se zna dobro, samo. Dobro, sljedeća je Litvanija. Da ne bude posljedno. Klasična trobojka ocenjujem sa loša. Ja sam rekao u prošlom videu, za svaku trobojku za koju mislim da je dobra, dajem ok, dobra. Tako da je ovo ok, dobra. Ja dajem isto loša. To je 9. Ne valja mi ta Litvanija. Ne, stani. 3 plus 2. Da, sve. Izvinjavam se. Ajmo sad Poljsku. Poljska, brate. Meni, po meni... Ja dajem 1. Vrlo dobra. Dajem 4. Dajem... 1. Šta 1, brate? Pogledaj kako izgleda. No, zamisli ti ovo. Piše, zove ti imaš poljsku zastavu po faci. Svi bi želi da ti budu prijatelji. Joj, Jovane, ću ti voliti. Tu je 6. Kako ste mogli? Lepo, brate, šta je ovo? To je grej! Čovječa, lenja zastava! Ne ocenjuješ da li je lenja ili je ono, radi li se 10 sati. Čovječe, samo belo i crveno, brate. Ali bitno ono... kako izgleda, da si zvezdaš. Loše, meni loše, ti od meni tako hoće. Letoni, ajde, vozi dalje, koga šiš, leto. Ajde, leto. Zimska letonija. Ja dajem ti. I ja ću. Ja ću dam loša, to je 8. Srednje nako. Okej. Okay. Ajmo Nizozemsku. Nizozemsku. Holandija isto. Mislim, ja dajem 3. I ja ću, dobra, trobojka. I ja isto. Devetka, pa mislim, Luksemburg je skoro isti. Luksemburg je isti, mislim, skoro. Ali dajem 2. Trojka. Ja dajem 2. Jer... Ja dajem... Trojčuru, devuču. Neku lošu ocenu, zato što mi je bolja ova druga plava. To je 8, 3 plus 3 plus 2. Divno. Malta. Sljedeća je Malta. Dvobojka. Dvobojka. Ja dajem 2 poena. Ja dajem 2 poena. 2 poena. 6 poena sad ću. Okej, okay, Rumunija sljedeća. Rumunija dao bi 4. Četvorku. Trojčura, devojčura. Dobro, dosta. Svaka trobojka je 3 ili ispod 3, po nama. Ni 3 ili ispod 3 također. Ja dajem 3, to je 3 plus 3, 10. 10. Dobra, mislim, nije loša, šta kažem. Belorusija. Belorusija. Koja je po vama najbolja zastava od ovih, pišite u komentarima. Ajmo, Belorusija, kako ocenjujete? Evo, nešto sam radio. Belorusija, ja bi dao 4. Ja bi dao 2. 3. Zlata sredina. Ok, ajmo, okay. Južna Koreja. Čekaj. 2 plus 3 plus 4, jeli? Jel' tako? Da, ahu. Južna Koreja, meni je ovo... 5 najbolja. Također. Znači, Malezija i Južna Koreja. Da. Jedna ajmo, Bosna i Hercegovina. S imalnim brojem pojena. Ja dajem.
Daj trojku, nije, pošto nije ništa pretjerano. Nije ništa pretjerano, ja ću da dam trojku. To je 6 na sada. To je 9 svaka čast. Ok. Bravo, momci. Švajc. Švajcarska. Švajc. Beli krst oko crve. Beli krst oko crvenog umjesto obrnuto. Da vidimo. Crveni krst. Dobili dijabetes od čokoladi. Šta će njima crveni krst? Crveni krst je zakon, braci. Pozdrav za sve i crveno krst. Petica. Ja dajem jedinica da bi se zaustavilo ovo. Stvarno ste davali prevelike ocjene. Morat sam da zaustavim jednom jedinicom. Stanimo na put diskriminaciji. Ubi moje! Ajmo Iran. Ajmo Iran. Iran, pozdrav za Iran. Iran, Iran, šestica. Jedinica. Jedinica, bravo. Ja dajem 2. 2. Ok, to je 5. Nek nam oprostira. Ali šta da radimo? Australija. Kako Australija, Austrija. Dajem 2. Austrija. 3 ja. Ušteraj. Ja dajem ušteraj, brate. 2, 8, vozi, ajmo. Dobro, Austrija, koja je sljedeća? Gibraltar. Gibraltar. Gibraltar, ajmo 4. Ja dajem 3. Isto 4. To je 11. Je ovo prva 11-ica? Pa vjerojatno jeste. Ne, pa Srbija je 12-ica. Pa da, ali ko je prva 11-ica? Onako, ovo je prva 11-ica u istoriji od Norveška. Norveška. E, Gibraltar. Sad Norveška. Ćemo da vidimo. Norveška, ja dajem vrlo dobra. Ja ću dati isto vrlo dobru. Realno je isto vrlo dobro. Norveška, isto. Ok, to je 12. A, Vera. Norvežani. A, lažno. Espanjol. Espanjol, 5, brate. Espanjol, 5. Ja dajem isto. 5! Koliko ima maksimalnih, već te, ovo je treća maksimalna. Malezija, Južna Koreja i Španija. Ići ćemo u Barašu. Oh my god. Ajmo, Slovačka. Ja ocenjujem sa vrlo dobro. Vrlo dobro. Slovač, isto. Ok, to je 12. Prosto. Švedska. Švedska ima zastavu Švedsku, tako da ja dajem... 5. 4. Ok, to je... Kako to? A za Fidži bi dao 5. Za Fidži bi dao 5. Ti bi za Fidži 5, opa. Ja bi za Fidži dao... Fidži 4. Fidži 2. Sedi dole. Znači, to je 11 poena. Ja tebe slušam, Mičko, ne znam da li je tačno. Čad. Čad, ajmo. Ista je ko Rumunija. Čad, trobojka, 3 poena. Pa Afrikanci. Da, brate. Pa pošto je mim, pošto je mim, ja ću dati 4. Dajem onda keca, pošto isto. Ok, 9. Ocenili smo istu zastavu gore. Kako je to moglo? Bravo. Ok, Italija. Italija, ja dajem 3. Ne, 4. Ja dajem 3. Koliko je 3 plus 3? 6 plus 4, 10. Bravo, Italijani. Ok, Finska. Pozdrav, Italijani. Finska, ja dajem... Šta ti daješ? 4, dajem. A, ću da dam... 2. Ja dajem 3,5. 3,5. Sa ti joj se daješ? Pa ja bi dao 4 dajem. 2 plus 3, o, to je 5,5 plus 4, 9,5. Oh my god. Ajmo sad Moldaviju. Moldavija, po meni odlična, najbolja. Ja Moldaviju isto, 5.
Ja bih te... Četvork. Ali namjerno si, namjerno si. I nije, bar za pet, što bi se reklo, ko Viktoru Stojiću, brate, ono, nije pet, šta vam kažem, četvork. Kako je, zašto si to rekao? Belgija. Ja docenjujem sad dva. Tri. Dva. To je sedam. Okej, okay, Ujedinjeno Kraljevstvo, petica. Petica, moja omiljena zastava, samo da se zna. Pet. Opa, četiri ubaraš. Treća. Moja omiljena zastava. Četvrta. Treća, ono, četvrta. Ona je imala 14, neko je prekinuo. Malezija, šta? Južna Koreja i Španija i Velika Čoveče. Britanija. Da, četvrta. Debre, Mozambik. Mozambik. Mozambik, trojka. Trojka. Jedinica. Brate, nadili okay. Kalašnjikov i knjigu i jeti ti zastaje, brate. Znači, promoliš, šta promoliš ide? Bilo za mozak, Malezi, tako da ću sad roknuti. Malezi, sad mi odmah komentariš i to opet. Roknut ću jedan. Ja ju dajem sada briga. Trojku. Ja dajem, što? Pa zato, bato, ne mogu sve zastave da budu izjednačene. Da, ali moramo da odaberemo najbolje od ovih. Za koju ti misliš da je najbolja od ovih? Ujedinjeno Kraljevstvo. Ja. Malezija. Malezija, Južna Koreja, Španija i Ujedinjeno Kraljevstvo. Ujedinjeno Kraljevstvo. I ja tako mislim. Kraljevstvo. Koliko sam puta... Koliko sam puta rekao da mi je omiljena zastava na svetu, ne znam. Ali pobednik je Ujedinjeno Kraljevstvo Velike Britanije i Severne Irske za ovu epizodu. Bravo, svaki čas za zastavu. Svaka čast, Ujedinjeno Kraljevstvo i pozdrav. I pozdrav svima, vidimo se.